Dobre vesti za Louvre. Nisu mi uzeli hranu i piće na ulazu. Ješćemo gozba sa Monalizom. Svi ljudi normalno šetaju, razgledaju Louvre i onda imate Stefana koji je sa stalkom na centru Louvre. Zato zaslužio podršku u vidu lajka na njegovoj fotografi stranici. I evo nas ispred Monalize. Imate red ako želite da vidite Monalizu, tako da malo je sve haotično, ali lijepo. Mi smo van reda, imate ovdje sa strane, kao ako ne želite da čekate. Evo nas ljudi. Foto session se dešava. Tako da se namestim. Samo nemoj da se smetim. 4 sekunde. Aj, ludo neko facu. I šta sad? Kučenj. Jup, koja ti je najlepša? Najlepša. Prva, realno, najnormalniji smo. Meni, možda... Meni je ova smiješana, to što smo ti obudale. A ja sam se na četvrto izgubila, nisam znala šta da radim. Google, padam sa tebe. Kapućinu kafe karamel? Thank you. Kako to snim? Izgubili smo se u preslavskom delu grada. Malo mi podsjeća na Kolmar. To su sve male kućice. Kakav pogled? Kakav pogled? Lep je pogled. Na tebe. Kad nisam pala, iskršila se. Evo nas u Parizu, najlepši grad na svijetu, moram da priznam. Toliko sam se zaljubila ovaj put u Pariz. Bila sam dva puta pre ovoga, ali nekako kada nisam bila svesna njegove lepote. Došli smo u Pariz sa turističkom agencijom Planatours i ostavit ću vam plan i program našeg putovanja u opisu ovog videa. Ako želite da putujete sa njima, da znate da imaju gomilu destinacija. Tu su i daleke destinacije, tu su i evropske zemlje, tako da možete da vidite u opisu link i tu su sve cene i sve što možda vas zanima. Hvala puno što su nas zoveli jer je prelepo ovdje i stvarno uživamo, tako da nadam se da ćemo vam bar malo preneti atmosferu iz Pariza i da ćemo vas motivisati da posjetite Pariz. Kako je tebi u Parizu? Evo, odlično se osjećam. I čudo mi je što nismo bili u ovom parku juče, prošli smo pored njega. Juče smo prošli pored ovog parka, nismo se sjetili da dođemo, ali je prelep. Ba, a bukvalno Louvre je na 50 metra od ovdje. Da. Oni su došli kod nas. Sreće dve. Bacim malo hajde. Čekaj, dim dam. Nemam više sreće. Ju, uhvatio. Če se pobiju. Hoću da dam onom drugom, ovaj mu sve uzme. I sad malo golubu. Sreće, ovaj sve im je uzeo. Da. Da li biste čekali u redu za pekaru? Sad dva. Baš to, ovi ljudi čekaju u redu da bi ušli u ovu pekaru, možda ste vidjeli na Instagramu i na TikToku. Jako je poznata i viralna, zove se Cedric Groleas, tako nešto. Prije to. Bukvalno čak i obezbiđenje ima pekara. Sjeli smo da odmorimo, nego mnogo nam je ružan pogled, gledamo neko gradilište. Šalim se! Okej, okay, mislim da znaju da se šalim. Da, znam. Koja je prva znamenitost koja vam pade na pamet kad čujete Pariz? Meni je Eiffelova kula, a ja to nisam pokazala u ovom vlogu, tako da danas ćemo to da ispravimo. Idem se. Kao što sam obećala. Pošto blejimo ovdje i Stefan pravi fotke za Instagram, imam jedan story time za vas. Znači, sve se nama juče desilo. Mi se vraćamo iz grada metrom. I odjednom na razglasu u metrovu nešto priča čovjek na francuskom i mi stojimo dugo u metrovu i on ne kreće. I samo u jednom trenutku opet nešto kaže i svi izlaze. I mi u fazonu malo sumnjivo što svi izlaze, vjerojatno bi trebali mi, ali sve na francuskom. Bukvalno u tom trenutku cijel metro se ispraznio, to je ono 200 ljudi u metrovu. I mi kao, okej, izlazimo i mi. I stojimo ispred metroa na onom platovu. I samo dolazi security i krene nešto da se dere na francuskom, da svi izađu ovako. I čuli smo reč, kako se kaže, emergency na francuskom?
Pa ne znam, evakuacija, ne? Da, nešto smo evakuacijom, tako nešto rekao, da smo kapirali da je evakuacija. A sve zelo na francuskom. Mi izlazimo iz podzemlja, ispred, policija, hitna, znači sirene, njihovo su inače mnogo glasnije nego naše kad su hitni slučajevi. Baš mnogo probije uši i na sve strane i milijardu ljudi. Mi kao, okej, nešto se desilo strašno, čim ima toliko policije i hitne. I bukvalno stižemo u hotel, pošto smo peške morali do hotela jer je sve bilo obustavljeno. I u hotelu pita nas ona na recepciji kao, guys, are you okay? Kao, i mi kao, jesmo, bukvalno ne znam što se desilo. I pitamo je šta je bilo. I ona pokaže ovako, kao, piu piu, nam pomeni ja, i kaže, shooting in a shopping center. I mi smo mislili teroristički napad, to se bukvalno sve dešavalo u roku od 10-15 minuta, tako da i ona je mislila da je teroristički napad. Ali posle smo ušli na internetu, na društvene mreže i valjda neki čovek se ubio, skočio je u shopping centru koji je pored našeg hotela sa sprata, ono, trećeg. I to je toliko puklo valjda i lupilo i ljudi su vidjeli mrtvog čoveka da su mislili da je teroristički napad. I svi su krenuli da beže i bukvalno 1000 ljudi je bilo na ulicama, svi su trčali jer su mislili da terorista ubija ljude. Pošto realno svi smo istraumirani jer vidimo na internetu da se to dešava svaki dan. I onda su mislili da se to dešava, zapravo je čovjek skočio i ubio se. I ceo grad je bio obustavljen zbog toga. Nećemo da snimimo snimke zbog copyrighta, ljudi su snimali ono haos ispred našeg hotela, svi beže i to, tako da, eto. Ne znam koliko vas je gledalo, ali ovdje se snima film Inception, tako da znate da je ovdje dosta scena nastalo. Također, moje čarape najlepše u cijelom Parizu. Čekaj, imamo kakve čarape ima Stefan. Jedan od 10. Ne, dva od 10. Što? Pa dosadne su crne, ne volim da su bele, bile bi 9 od 10. Zamisli, idem redom i cenim ljudima čarape, ako ih hvatam za noge i podižem. Joj, čovjek se krenuo na sceni, srbim da me razum. A umeđu vremenu nam je i sunce izašlo. Da kažem, skoro prolećna šetnja, ljudi. Kreće nam proleće. Sad ćemo da idemo da kupimo tipičan francuski krosan i da ga probamo za jednom videu, zato što... Ovo tako izgleda ko green screen. Nije green screen, tu je obećao. Ovo tako izgleda ko green screen. Strašno. Te čarape, kako su mi lepe. Da. Evo sad ću da kažem da nije green screen. Ono nestajem polako. Baš je green screen. Tako da idemo da probamo nešto u francuskoj pekari jer su po tome poznati. I da ocenimo zajedno kakav je ukus. Evo, ovdje ćemo da probamo da nađemo hot dog. Ne hot dog, nego croissant. Imaju palačinke. Ništa. Uzet ćemo palačinke. No? Šta? Šta? Ne znam, znam. Pored Eiffelove kule, da znate, nemate croissant. Secret quest tražimo. Što sam bila cringe? Ne, bio sam. Ljudi, uočili smo kiosk. Da li ima croissant ovdje ili ne? Mislim da nema. Ima! Eno su dole, ima! Ima croissant. Nema. Nema. Ima mafina. Nema. Čekamo u redu u pekari. C'est l'enfer. Evo, ovo ti je kao baget sa chicken. To je kao baget sa chicken. Chicken, dobro. Ovdje su croissani, čokolada i odličan. Koji ćeš? Ajde, daj mi čokoladu. Menjat ćemo. Français et croissant. Francuski croissant. Bonjour. Merci, Laura. Let's go. Dosta je krastavio od ovih naših što sam joj kod nas. Njegovo jači ukus. Ne znam koliko, meni ne daje. Ali krastavio je dosta nego naše. Ali je unutra baš pun, u smislu mekano je svoj, ali je baš hrska spoja. Kao vazdušasto hrskavo spoja. Sviđa mi se, ali nije ništa pretarano bolje od naših. Ali le. Fore. Tamo iza čaške nam Eiffel tore, pa još veće fore. Realno, da, nekako je vibe. Pa gdje ti ima moji? Šunka, paradajz, sos nek unutra. Ajde.
Ne dobro odgovari, uspusa! Hleb prko tamo, ali je jako sveže. Mislim, kapiram to zavisi od pekara do pekara. Prvo si mi paket. Sve samo, najbolja hrana u Italiji, definitivno. Koliko smo žrali u Rimu, ja ne znam. Da jedan disclaimer za hleb, to je za croissant sa kremom, bukvalno vidite koliko ima krema. Ja volim bre to da se preliva, da curi. Ali dobro, mislim, lepo je testo. Dođu vam još, kuda si na silu tu? Drugi put snimam ovo, jer sam ja prije put bila mnogo smješna. Ovako sam bila ovako stavu. Jako ko baka neko, ovako stavim i kao... Tako u stranu stavu. Vratili smo... Vratili smo se iz Pariza. Hoćemo samo nešto da vam kažemo na brzinu. Ajde, pokloni si i počni. Što si tako debela? Debiljutska sta si nešto. Ovaj drug se čini. Da, možda zbog duksa. Tvoje pa zato. Little joke. Ajde, počni i pokloni se. Ljudi moji, imate popuste ogromne na Plana Tours, pošto smo se njima bili sada u Parizu i vratili smo se, kao što možete vidite. Da, ovo nije Pariz. Ovo je moja soba, iako izgleda jako parižansko. Imate popuste na Plana Toursu, nebitno kako. Znači, pozovete na telefon i vidite njihov sajt i pogledajte putovanja. Imat ćete link dole u opisu kod Jana u videu, tako da obavezno idite i proverite putovanja. Do kraja marta važi popust. Neću vam kažem koliko da se slučajno ne zaznamo oko cifre, ali imate popust. Ali popust je popust, ljudi. Da, imate popust. Tako da možete na moje ili na Janino ime da odete i samo kažete Muđi ili Jana. I mi ćemo da odemo i da kažemo Muđi ili Jana. Da, da imamo i popust na sljedeću putovanje. Tako da možete da birate koje god putovanje na ovom sajtu. Možete Pariz imaju u maju sada, a možete i bilo koje drugo. Do kraja marta to obavezno radite, ako ste neko planirali neko putovanje i to. Tako da eto. Tako da srećan put. Srećan put svima i uživajte. I šaljite nam slike kod putujete. Obavezno. Bon voyage. Croissant. Šta? Bugije.